Soco. Pozdrav Sokolu i Sokolice, pozdrav ljudi, evo ugrađujemo panele. Ljudi, pošto je, ajde kažemo, kraj godine, evo sebi sam za rođendan, za novu godinu i za sve ostalo kupio sebi ove panele. Oni će stojati ovdje, sad ćemo ovaj sto da pomerimo, znači stojeći ovdje. I plan je da oni tu svetle i onda ovdje će se praviti neki kamin improvizovan, da će televizor da bude, ovo sam radio ove godine, pa hoću da malo ulepšam tu atmosferu. Tako da, pošto radimo ovo, idem zajedno s vama da snimim sve komplet ovo kako ćemo raditi, kako ćemo spajati. Naravno, dok ja budem radio, da budem štelovo i čiše ubrzano, to ćemo sve izeditovati, tako da, ništa. Idemo da montiramo ovo. I Sokoli, Sokolice, ljudi moji, ajmo da se bacimo na posao, pomeramo to i krećemo. Ok, ljudi moji, evo teren nam je pripremljen, ali šta nam je sad najbitnije? Najbitnije je da ovo sve očistimo, da bi ti reći odmastimo, ali pošto se drvo nadmašćuje, idemo da ga očistimo. Vazduh prvo, da iz pora sve izvučemo. Vazduh je gotov. I čistač. Ovaj čistač posebno kupujem. Odličan je za drvo, pločice, keramiku, znači keramike su pločice, za stakla, za sve. Tako da ujedno ćemo staklo i ovaj deo da očistimo. I začunat ću koliko ću montirati za sve ovo. Idemo da nađemo krpu i da se bacimo na montažu. I pošto smo očistili Sokol, Sokolice, ljudi, idemo na otvaranje ovih panela. Pitanju je 5 metara. No, mi idemo da otvorimo ovo. Nije komplikovano. Skineš se ovaj zaštitni deo i ovdje je samo ukeptan. Što znači nećemo to dirati. Znači idemo da pazimo na plastiku. Evo da. I ovdje ćemo samo malo da ga stavimo. To je to. Imamo uputstvo. Imamo napajanje. Imamo kontrolor, to jest spojnice. Zašto nam je ovaj kontrolor bitan? Iz razloga, jel, imamo daljinski. Daljinski za njega, da, da. I ništa. Ovdje nam je taj glavni deo, a to je traka koja ćemo ovdje montirati. Ništa, idem ja pročitam uputstvo, pa se vidimo dalje u sljedećem delu klipa. Pročitali smo uputstvo. Uputstvo je namijenjeno ako znači sečemo deo, pa da znamo gdje je sastav ovdje obelaženo, gdje se seče. Međutim, ovdje ima 5 metra i mi ćemo svih 5 metra iskoristiti. Šta je sad meni bitno? Meni je bitno da izračunam otprilike da ovdje i da koliko da kreće, gdje je kraj, a gdje mi je početak. Plan mi je da odavde se vuče struja i da ide dole, dole, okolo, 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 okolo i tu je se droša. Tu nam je metar, a izmerit ćemo sve ukupno. Ok, odakle početi? Pa kažu od početka. To je to u principu. Znači 220. I nam ostaje luft, možda ga i gore ili tamo stavimo.
nebitno, možemo da krenemo. Ovo je znači početak, ovo je kraj. Ovo je kontrolor, koji se ubacuje naravno evo ovde. Evo ih pinovi i ovo ide u zadnji deo koji je, da kažemo, evo na kraj. I napajanje nam ulazi. Idemo da montamo. Sad smo pročitali u uputstvu šta je to. A to nam je, znači ovo je senzor za daljinski, a ovaj pin ulazi u ove pinove. Ovo je za daljinski, znači da imamo prijemnik. Ovi pinovi ulaze u ove pinove, a ovaj pin je nastavak za daljnu traku, što znači mi tu traku možemo da produšimo. Nećemo ni to raditi. Idemo, bacamo se na montažu. Sokoli su kolice i imamo mali problemčić, ovo moramo da ušrapimo gore. Tako da, tu nam je regulator, tu nam je naša bušilica koju moramo da spojimo na struju, drugačije neće. Drugačije nam neće rednjaka. I, da skinemo ovaj produžnik, jel nam ovaj treba. Nama treba ovaj ravni, pošto smo takve šrafove izabrali. I sad mora da tačno vidimo gde ćemo mi njega da stavimo. Aj! Idemo da donesemo burgicu. Moramo da napravimo rupicu. Sokoli su kolice, uvek kad je tako problematično uzmite burgice. Nema veze ako se zakomplikuje posao, to je duže traje. Ali što je sigurno, sigurno.
Ja mi sad imamo jedan mali problem, a to je ne možemo da probušimo te rupe, jako je nezgodno prići, a zato nam služi burgija. Ona je ujedno i obeleži, ujedno nam i pomoga. Tako je. I naravno ne zabori ovo. Poveste sa sobom, inače ima da se šilazite dole 15 puta 20. Sad ovi moji kablovi meni smetaju. Ali dobro, znači i ovaj kablo čak od zvučnika. Nice, nice. Da. Okej. Hoći da bude ravni. I moje pravilo je da ne zašrafljujem skroz do kraja, nego ga samo što bi se rekao uhvatim. Evo da, uhvatili smo jedan kraj. Ovo je sad mali problem što sam ja sam sebi napravio, to su ovolike žice i kablovi. Ne smeta, ali ne bi trebalo tako da bude. Zato što mi u principu mora da vidimo. Jako je nezgodno, zato što su rupice jako, jako male. Tako da ovde žurba ne može biti. Nikako. Znači, ovde žurba ne postoji. Ne vredi, nemam svetla. I to ćemo rešiti. Zato mi imamo ovo čudo. Oba. Mardaj. Ne mardaj. Tako. Da mi lepo to vidimo. Jednu stranu smo zašrafili i to onako brutalno ljudski. A ova druga nas muči. Završili s bušilicom, bušilicu možemo isključiti i staviti je na mesto. Ok ljudi, idemo da spojimo i da stavimo na napajanje i da uradimo trenutak isti. Ajmo! To je to. I šta nam je sledeće, to je napajanje. Idemo da ga stavimo u napajanje. Sad nama ne treba veliko kabla. S obzirom da nam je tu, uzet ćemo ovo, ovo ćemo ostaviti. Pa ako nam bude zapalilo, dodat ćemo kabla. Evo tu mi je bukvalno produžni i nema potrebe da imam puno kabla. Tako da ovo mi je sasvim dovoljno. Thank you.
naravno raspad kablova, on će da ide s karovac ispod, znači da nijedan ne dodirnu. Idemo bukvalno ovako. A tu ga! I idemo trenutak istine! Samo da nađem gde je daljinski. Daljinski! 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 Evo ga! Ako da ispod nešto dobro spojili... What? Pinovi su imali problem. I to ovako izgleda. Mada su pinovi imali gore problem, ne znam iz kog razloga, ali uspjeli smo da ih namestimo. I to sad ovako izgleda. Možemo uzeti kameru i pokazati. Idemo da vidimo šta nam radi ovaj daljinski. Idemo da ga ugasimo. Na. Nema signala. Možda čak nema ni baterije. Ajde da ga otpakujemo pa da vidimo. A ima, evo šta je fazon. Fazon je u tome da ima u zaštitu. Zanimljivo. Okej, okay, ajde sada probam. Ugaši. Idemo, upaljen. Idemo da vidimo ovaj gornji prvi deo. Šta nam je ovo gore dugme? To je pretpostavljam brzina. Vrste. Da. Okej. Okay. Šta nam je ovaj red? Znači ovo je samo crvena da svetli. Bukvalno kad nam je nervo. Ja inače crveno koristim, sorry. Zelena. Zelena neka okej, okay, atmosferska boja. Da, ajde da kažem. Plava, blue, klasika. Da, onako lepo. Lepo je to osvetljeno. Da. Naranđasta koliko vidim, pa zelena, a opet neka svetlo plava, pa svetlo naranđasta, da, a opet neka svetla zelena, ovdje dođe neka tamno ljubičasta, opet neka naranđasta blizu žute, poluplava, opet neka ljubičasta, opet žuta. Imamo ovu istu neku, ne znam ni šta, imamo ovako. I šta najviše volim, to je bela. Ovo mi se najviše sviđa, znači kad mi treba ovako da sedim, da neću ništa mi svetli, sem ove trake, uključim ovo.
To je znači, idemo ovako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i bela kao, ajde kažemo, 13. Imamo ove gornje kombinacije, crvena, zelena i plava. Sem što, sve te boje imamo u ovima što smo rekli. Sad, imamo upali, isključi, imamo brzine svetla, flashback postoji, stroboskop i ova dva zadnja ne znam. A idemo u flashback. Ok, ovo mu je flashback. Ok, ok. Ajmo taj stroboskop. Ovo je kao da prelazi iz boje u boju. Dobro, ajmo ovo dva pretposlednja. Predzadnji. Ne znam čak ni šta piše. Fade. Smooth. I zadnje je smooth. Evo vidjeli smo ovo. I... ok. Sokolovi su kolice. Ljudi moji, završavamo s plavu boju. Evo ga. I to je to, sokovi su kulice, bili smo traku, montirali smo zajedno. Ljudi moji, šta da vam kažem, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao, čao! I ljudi moji, nešto za kraj. Idemo da uključimo našu trakicu i da stavimo što smo rekli u naše belo. I da, šta da radimo kad je u belom? Pa da ugasimo svetlo da vidimo kako se vidi po mraku. Wow. Wow. Lepo to osvetljava. Lepo to osvetljava. To je bela stvarno. Kao da mi ide u zeleno nešto. Evo, kuhinju. Wow. Nice, nice. Lepo, lepo, lepo se vidi. Tako da, to je to.